Direktore, uskoro će veliki pirotski vašar, već po tradiciji vi se na vreme pripremate, pa evo da čujemo sada kakva je sada situacija, verujem da ste već počeli sa pripremama. Mi smo ono što je bilo potrebno papirološki uradili, dakle na nadzornom odboru smo doneli sve potrebne odluke i što je ono što je važno za ljude koji će nas slušati, odnosno gledati, je da je cenovnik isti kao i prošle godine, dakle peta godina kako ne menjamo cene na vašaru. I važno za one koji će učestvovati direktno, biti prodavci na vašaru, je licitacija prostora, dakle u ponedeljak 21. u 10 časova će se obaviti ta podela parcela. I to je važno za one koji će gore boraviti. Inače smo mi preduzeli sve mere kao i svake godine da taj prostor gore bude bezbedan. Obavestili smo sve inspekcije, uradit ćemo u narednim danima dezinsekciju, deratizaciju, sve ono što zakon nas zahteva. Čak ćemo i vodu koja ide iz gradskog vodovoda morati da ispitamo. Tako da su to neke stvari koje ćemo mi raditi, koje jesu važne zbog bezbednosti, a možda manje važne ljudima koji će gore biti. Taj prostor se sređuje, već smo krenuli, trebalo bi da već ponedeljak ili utorak se postavi onaj transformator koji nam je preduslov da se gore uvede električna energija. To će se dešavati tokom naredne nedelje, ali svakako na vreme da bi ljudi koji dolaze da prodaju bili već utorak, sredu, mogli da se priključe na struju i da počnu da pripremaju svoje radnje. Vi ste prethodnih godina, od kada je promenjena lokacija, mnogo toga uradili u delu infrastrukture. Kao istakli ste, neće biti ništa promena oko cena. Da li još nešto treba da se uradi u tom prostornom delu, kako bi se što bolje vašar odvijao? Mi smo imali nameru da gore radimo dosta toga, čak smo razmišljali da neke glavne prolaze pošljunčamo ili čak i asfaltiramo. Međutim, ta lokacija je postala sastavni deo industrijske zone i pitanje je dokad će se bitisati na toj lokaciji, pa nas je to sprečilo da imamo ta neka još veća ulaganja. Inače, ono što će i ove godine biti problem, to je ta komunikacija samo preko onog nadvožnjaka. Već od naredne godine verovatno će se završiti koridor, autoput će ići drugom trasom, pa će prilaz biti lakši sa sadašnjeg autoputa ili onog puta. Ali je to, mi smo se nadali da će to biti već ove godine, po obećanjima da će se koridor završiti ranije, međutim to verovatno ostaje za narednu godinu. To su, dakle, limiti tog prostora, na to ne možemo da utičemo. Inače, taj prostor se u prethodnim godinama pokazao sasvim pristojno, poprilično je komotan. Vidjet ćemo da još proširimo parking prostor, puno je gore automobila i to nam bude neko usko grlo sa parking prostorom, ali eto, vladamo tim prostorom, pa koliko on dozvoljava, mi ćemo normalno omogućiti što bolje uslove svima koji dođu na vašar. Sad imam još jedno pitanje uz konstataciju. Razgovarao sam prošle godine sa ljudima koji su radili na vašaru, to je zaista veliki posao i pravi biznis. I čuo sam komentar jednog od vašarđe koji kaže: zanoćili smo u smeću, ustali smo u potpuno čistom prostoru, zahvaljujući radnicima komunalca, naravno. Ali su imali primedbe na mokre čvorave. Da li se u tom delu nešto može popraviti? Da, pa bilo bi dobro da oni ne prave to smeće, znači oni su zanoćili u svom smeću, ali tako je. Mi podelimo bezbroj kesa da to ljudi spakuju lepo, međutim šta da se radi. Puno je gore ljudi, prosto situacija je takva, mi se trudimo da u što kraćem roku to sredimo i eto, i oni su to pohvalili, to je dobro. Što se toaleta tiče, ima ih dosta, nikad ih na ranijem onom prostoru ih je bilo mnogo manje, dakle mi sad imamo onaj centralni toalet i još 4 ili 5 uz onaj prostor gde su kafane. Svakako da je to udaljeno od nekih prostora, ali
To je, čini mi se, neki maksimum, bilo bi, bilo bi nelogično da na svakih 20 metara gore stoji toalet, dakle, ko već imate potrebno da malo da se namuči. Ono što je meni važno je da oni budu čisti, mi tu preduzimamo mere dezinfekcije u toku dana, nekoliko puta se vrši pranje WC-a, ispiranje, dezinfekcija, tako da nije bilo problema, znate da uvek bude pretoplo, verovatno će i sada biti vrućina, tako da su to uslovi koji pogoduju razvoju bakterije i sveg ostalog. To na kraju od nas zahteva i zakona i nadležne inspekcije, tako da vodimo računa o higijeni, a toaleta će biti toliko koliko smo procenili da je dovoljno. Mislim da i to neće biti problem.